Dolazi i godišnjica 2 masakra u Ribnikaru i Duboni i Malom Orašju. U Beogradu je Savet za štampu ukazao u čemu su sve, blago govoreći, mediji grešili izveštavajući o tragedijama i da opomenu šta ne bi smelo da se ponovi. Dina Cepenjar. U 2 masakra, čije se godišnjice obeležavaju narednih dana, ubijeno je 19 ljudi, među kojima 9 dece mlađe od 14 godina, a ranjeno još 18. Tampon između neme i uznemirene javnosti i sistema koji je u danima posle tragedija napravio mnogo grešaka, trebalo je da budu mediji. Međutim, desilo se suprotno. Dominacija neetičkog, neprofesionalnog, kvalitetnog izveštavanja iz odsustva empatije. Kada je reč o javnom interesu, bilo bi izveštavanje koje bi pomoglo oporavku cijelog društva od ove 2 jezive tragedije, a takve vrste uredničkog pristupa nema u većini štampanih medija u Srbiji, pogotovo onih koji se hvale najvećim tiražima. U Medija centru predstavljen je izveštaj o izveštavanju medija o masovnim ubistvima u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, Malom Orašju i Duboni, kroz koji je analizirano 9 dnevnih novina: Alo, Blic, Danas, Informer, Kurir, Nova, Politika, Srpski telegraf i Večernje novosti. Prekršaj kodeksa novinara sagledavani su u prvih 10 dana od tragedije i od 25. maja do 3. juna, da bi se uporedilo da li su apeli Saveta za štampu, udruženja novinara i organizacija koje se bave zaštitom dece imali uticaj na promenu u etici medija pri izveštavanju o ove 2 tragedije. U oba posmatrana perioda zabeleženo je ukupno 1011 prekršaja kodeksa novinara Srbije. Najčešće je kršeno poglavlje odgovornost novinara. Utešno je što je moglo strašnije. Nismo imali grafičke scene zločina, nismo imali snimke zločina, a on postoji, nismo imali snimke tela, nismo imali ništa što smo imali u nekim drugim situacijama kada su bili zločini u pitanju. Pohvalila bih televiziju N1, koja je jedina, koliko je meni poznato, odbila da prenosi izjavu Aleksandra Vučića od 3. maja. Predsednik, ali i drugi funkcioneri prekršili su niz zakona od 3. maja. Mediji su samo prepisivali. Sve u čemu su mediji grešili je zapravo poteklo iz grešaka sistema koji nije funkcionisao, iz grešaka najviših državnih funkcionera koji su o ovim masakrima govorili. Curenje iz istrage, curenje iz mentalne institucije u kojoj je smešten maloletni ubica, curenje podataka odnosno prvog dana iz škole. Dakle, mi nismo imali zvanične podatke o broju ubijenih i tako dalje. Roditelji su lutali po ulicama, novinari su ih hvatali, uzimali izjave. Posmatrani mediji više su se bavili tragedijom u Ribnikaru nego ubistvima u Malom Orašju i Duboni i većina tekstova fokus stavlja na maloletnog ubicu, a takvo izveštavanje je izuzetno štetno i doprinosi retraumatizaciji preživelih, porodica žrtava i celog društva. Fokus medija kada izveštavaju o masovnim ubistvima, a u skladu sa vremenskom distancom, pijetetom i posebnom osetljivošću trebalo bi da bude na priči žrtava i njihovih porodica. Mislim da bi redakcije morale ozbiljno da se posvete. Dakle, s jedne strane, to je psihološkoj pripremi novinara i, naravno, posle izveštavanja i ako je potrebno podrška novinarima nekim terapijama, ali ono što je jako važno, čitave redakcije moraju da se edukuju, dakle, od urednika pa do novinara o tome šta je zaista etično, na koji način etično pristupiti izveštavanju sa događajima koje predstavljaju velike traume. A kolika je odgovornost medija što se posle prvog u roku od 36 sati dogodio drugi masakr? To niko ne može da kaže. Sigurno da postoji nekakva veza između 3. i 4. maja, da li je zbog medija ili je zbog političara ili je zbog činjenice da nije proglašen dan žalosti 4. odmah, pa su se mladi skupili, pa je, ne znam. To je zaista za jednu veoma, veoma ozbiljnu analizu koliko jedan događaj, jedan zločin masovni proizvodi nekakav sledeći. Analiza pokazuje da osim što su u izveštavanju mediji koristili senzacionalistički rečnik poput krvavi pir, krvavi pohod, masakr kakav se ne pamti, objavljivali su i nepotrebne i neprihvatljive opise zločina, opise scena, spekulisali i nagađali o motivima zločina. Takođe, spisak dece koju je maloletnik planirao da ubije, a koji je javnosti pokazao načelnik Beogradske policije Veselin Milić, većina štampanih medija sutradan je objavila. Šta je moglo drugačije? Da se za početak, znali i ne znali kodeks, stave u poziciju ljudi o kojima izveštavaju. Dakle, ako se desilo nešto u školi, stavi se u poziciju čoveka koji čeka da vidi da li mu je dete živo. Stavi se u poziciju deteta koje je svedočilo smrti svojih drugara.
a nemoj da se ponašaš kao ljudožder. Osim profesionalnih udruženja, sva ova statistika malo kome može da znači. Može da se posmatra kao preporuka da kada se budu obeležavale godišnjice bude manje bezosećajnog senzacionalizma. Dina Cepenjor, Televizija Nova.